Ivana Milovanović i gledate novo izdanje emisije Nakit TV. Ono što ste vidite danas jeste opet ponovo velika, ogromna rasprodaja i ono što ćete moći da poručite jesu fantastični proizvodi po minimalnim cenama. Tako da, polako da se pripremimo i uhodam u celu ovu priču jednom predivnom narukvicom. Luksuznom narukvicom koja je ispunjena predivnim kristalima. Na roze su nesto karatne pozadine. Morat ću samo ovako da stavim ruku unutra da možete da vidite kako ona izgleda sa svih strana. Hajde mi pre svega da pripremimo cenu za vas, drage moje dame, koja će to cena biti za svaka proizvod? 9413 dinara je cena, drage moje dame, da pogledamo još jednom čemu se radi, ali ono što vidite jeste jedna fantastična i bela 18-karatne pozlate. Vi imate, drage moje dame, mogućnost izbora između ove dve fenomenalne narukvice koje izgledaju fantastično i koje mogu biti vaše, za koje možete da platite minimalnu cenu, a da izgleda fantastično i da znate da ćete moći da ih poručite. Ali, pored ovih narukvica, koliko vam je ovo nešto veća cena? Naravno, 9413 dinara jeste ogromna cena za jedan proizvod, ali dobijete proizvod koji ima obe strane, ali kao što vidite, ja imam i belu pozlatu prsten ispunjen kristalima koji plaćate 799, ukoliko želite. 799 za belu 800-karatnu pozlatu, za bele kristale i 3 prstena u jednom. Odnosno, tako izgleda, može se nositi iz jedne i druge strane, ali ja imam i rozu 800-karatnu pozlatu, mogućnost izbora. I u svaki proizvod dobijate jedan poklon. Pogledajte ovo. Predivno prstenje i narukvica koja može biti vaša. Jeste cena nešto veća, objasnit ću vam i zašto. Rozvoca mi su karatna pozlata i jedan poklon dobijate u svaki proizvod, dragi moje dame. U svaki proizvod i dobijate po jedan poklon iznenađenja. U svaki proizvod ova narukvica ima naravno dve strane, evo mogu da vam pokažem i zadnju stranu, samo da stavim ruku da možete vidjeti kako to izgleda dizajni sa jedne i druge strane. Roze pozlata jeste skuplja je narukvica, ja priznajem i to je nešto što je logično, svi mi vidimo, ali pogledajte kako izgleda preteška je. Ne možete zamisliti težinu kada imate ovu fantastičnu mogućnost i fantastičnu narukvicu, pogledajte samo nju. Cela ispunjena kristalima, fenomenalna, ogromna, masivna narukvica koju bih ja željela, volila da isprobam. I naravno, dragi moje dame, možete da poručite ovo prstenje za samo 799. Za samo 799 dinara poručujete prstenje koje imamo 3 prstena u jednom, roze ili belo, sam isto karate pozvate i naravno poklon dolazi u svaki proizvod. Poklon je iznenađenje koje dolazi uz bilo koji proizvod danas. Ukoliko ste nas gledali prethodnih nekoliko dana, znate da u svaki proizvod dobijete poklon, tako će biti i danas. I tako ćete imati prilike da uživate i danas kada gledate našu emisiju, kada znate da možete da poručite bilo koji proizvod da platite najnižu moguću cenu, samo da otvorim i ovu belu narukvicu, ima ovo jako sigurno za otvaranje i jedno sigurno što se tiče narukvice, da mi je teško da otvorim jednom rukom i izgleda sam zaslušno. Kako su, drage moje dame, moćne i ogromne, masivne, bela ili roza, 18-karatna pozlata, narukvice, ogromne, jako teške, zato se trudim da budu na stolu, da jednostavno ne morate da se mučite, da vidite kako to elegantno izgleda kad imate jednu ovakvu narukvicu na sebi. Jeste cena drugačija, ali kakve kristale dobijete i šta je ono što dobijete od nas je neverovatno. Ono što ja inače imam na sebi, to takođe moram da najavim uz ovu crnu haljinu, što bi neko rekao da mi uopšte ne ide ova ogrlica koja meni toliko dobro izgleda i toliko mi se dopada. I, drage moje dame, ono što sam ja upravo imala jedan razgovor s produkcijom, ona mi je rekla kako ćeš staviti tu ogrlicu kad ti ne ide u stuhanje, ali meni se toliko dopala da sam stvarno želela, imala želju da je pokažem na sebi, iako ne ide u celi ovaj outfit, ali, eto, jednostavno, imala sam tu želju, želela sam to da vam pokažem, to je bila moja želja i koja je ispunjena, ja se zahvaljujem produkciji na tome, to je meni jako bilo bitno da napomenem. Narukvice ili prstanje? Evo, produkcija kaže da vam se prstanje više dopada. Nimalo čudno, naravno. Svi više vole da vide cenu od 800 dinara nego cenu od 9000 dinara. Što je i logično. Čestitam na lepom izboru, a da vidimo sada šta je ono što će biti naš sledeći proizvod. E ovako.
Žuto 18-karatna pozlata lančić, drage moje dame. Kako su teške ove narukvice, ne mogu da vam opišem. Vi ste oduševljeni, neke dame koje su poručile imaće prilike da uživu u njima. Da vidimo kako to izgleda, žuto 18-karatna pozlata lančić. Lančić žuto 18-karatne pozlate koje ste vi tražili da vidite u našoj emisiji. I upravo zato vam pružamo tu mogućnost da danas poručite lančić u kome ćete moći da uživate danas. I naravno nešto što ćete moći da rezervišete sebi, jedan prelep lančić žuto 18-karatne pozlate. E, sada je samo pitanje kako će skinuti ove narukvice, dragi moje dame, dobro. E, da vidimo cenu. 1111, ali samo da proverim s produkcijom da li je tačno ono što sam ja načula. Da li uz ovaj proizvod... Aha, imamo i mogućnost izbora. Da, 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 to znam. Roza 18-karatne pozlate, 1111. 1111 za lančić roze pozlate, ukoliko želite. Drage moje dame, ono što želim da napomenem, da u svaki lančić vi dobijate jedan poklon koji dobijate, drage moje dame, Emporija privezak. Još jedan poklon, što nas dovodi do toga da uz ovaj proizvod dobijete dva poklona iznenađenja, drage moje dame, ja imam i belu pozlatu za vas, lančić. I bela pozlata koja dolazi vama, pogledajte ovo. I bela 18-karatna pozlata, takođe može biti mogućnost izbora. Najbolja ponuda danas, drage moje dame, danas kada imate prilike da vidite da je samo cena, odnosno količina problema, da je cena najbolja moguća koju možemo da vam priuštimo za jedan ovakav model, za nešto što ja znam šta je jedan poklon, reći ću vam. Jedan poklon će biti priveza koji je ispunjen Emporija kristalima, belim Emporija kristalima. Pitanje je samo za koju pozlatu se odlučite. Da li želite žutu, belu ili roze, drage moje dame? Birate stvarno što vam se najviše dopada i pružate sebi mogućnost da izaberete bilo koji proizvod, bilo koji pozlatu, žutu, belu, roze pozlatu. Imate prilike da uživate u bilo kom proizvodu, bela, žuta, roze, 1111 dinara, tri mogućnosti za vas, što je sasvim dovoljno, drage moje dame, što izgleda fantastično i što će moći da bude jedan od vaših izbora. I dva poklona iznenađenja. Ne jedan, dva poklona iznenađenja, dragi moje dame, tri šanse za vas, dva poklona iznenađenja za sve ovo što vidite na mojoj ruci, ovo je fantastično, plus dva poklona koje izgledaju fantastično, dve posljednje dame. Dve posljednje dame koje mogu da uživaju u ovom proizvodu i koje mogu da uživaju u ovom predivnom dizajnu, ovim predivnim ogrlicama, drage moje, nešto što izgleda fantastično i nešto što može biti vaša, da znate da ćete platiti po fenomenalnoj ceni. Samo još dve mogućnosti za vas. Dva poklona uz svaki lančić, drage moje dame, žuta, roze, bela, predivan lančić i dva poklona dolaze u svaki proizvod. To je ono što ja želim da vam napomenem, to je ono što želim da naglasim, jer u svaki lančić dolaze dva. Ne dolaze vam uz jedan lančić jedan poklon, u svaki lančić dva. Neverovatna žuta 18-karatna pozlata, roze, bela, koja god, drage moje dame, vi plaćate cenu koja je neverovatno dobra za bilo koji lančić. Jedna dama može da poruči žutu 18-karatnu pozlatu. Samo još jedna dama. Jedna šansa za vas. Žuta, bela ili roze pozlata. Vi birate koja je vaša. Samo danas. I rasprodali smo žuto. Imaćete vremena da se javite i za rozi i belo posetu. Advenima šta nešto naš sledeći proizvod. Po dva poklona u svaki proizvod dolaze vama. Tako da razmislite o tome, ovo je jako dobro ponuda. A sada nešto što niste videli do sada. Wow. Predivan prsten. Ogroman crveni kristal. Da vidimo. Pogledajte ovo. Roze pozlata, predivna rubi boja kristala. 7919. Cena će biti fenomenalna, produkcija, kaže ne ja.
1241. Hvala produkciji. Hvala produkciji Ali. I poklon dolazi vama. I poklon dolazi vama uz ovaj neverovatan prsten. I poklon. I mogućnost izbora. Pogledajte ovaj italijanski predivan modni dizajn. Pogledajte ovaj predivan prsten, ogroman beli prsten sa fantastičnim cvetnim dizajnom, tako ćete i reći u call centru. Najprostije ono što vidite, crvene, recite crvene kvadratiće kristale, recite cvetni prsten sa centralnim kristalom, reći ćete ljubičast kristal tanzanit dizajn, predivan italijanski dizajn koji izgleda fantastično i boja kristala jako, jako upečatljiva. Ali, omiljen je italijanski dizajn, jeste upravo ovaj plavi, tirkizni, plava boja kristala, predivna, ogroman prsten. Dragi moje dame, sve ovo što vidite sada na mojoj ruci, wow, sve ovo što vidite, da, četiri. Plus jedan poklon iznenađenja. Plus jedan poklon iznenađenja za sve ovo što vidite na mojoj ruci. Po ovoj ceni vi dobijete masivno prstenje i jedan poklon za svaki, dragi moje dame. Možete da uživate u bilo kome, da imate prilike da priuštite sebi fantastično iznenađenje, fantastično prstenje, predivna tirkizna boja kristala, beli kristali, prelepa ljubičasta boja kristala, crvena, fantastična. Poslednje tri, dragi moje dame. I samo još malo vremena za ovaj proizvod. Nemojte da propustite priliku, jer su ostale poslednje tri šanse. Ja ne bih voljela da propustite priliku. Ovo je nešto što vidite prvi. Ne prvi, imali smo prilike ovo da vidimo. Ali, nažalost, poslednji put danas. Samo tri šanse. Ljubičasta boja kristala, tirkizna, crvena i plavi smo već sada. Izgleda da imamo kupca, izgleda da nećemo više imati plavi kristal. Jako dobar izbor, dragi moje dame. Dve poslednje šanse, dragi moje dame, za ljubičast kristal. Poslednje dve. Plavi, jako lepa plava boja kristala i plavi prsten bele pozadine. O, evo ga, crveni, naš savršen crveni, koji je favorit moje produkcije danas. I naravno, produkcija voli da jednostavno pruža vama mogućnosti da izaberete nešto što vam se najviše dopada, ali što se njima najviše dopada. Poslednja šansa, drage moje. I poslednja prilika za sve vas koji nas sada gledate, koji znate da ćete moći da rezervišete predivno, predivno, ogromno, masivno prstenje. Bela pozlata, plavi kristali i ne zaboravite na poklon. Poklon iznenađenja koje dolazi vam. Poklon iznenađenja 1241. Dragi moje dame, želeo bih da čestitam svima. A da vidimo šta je naš sledeći proizvod. A sada, ono zbog čega sam ja jako srećna i jako ponosna da imate prilike danas da vidite u našoj emisiji, jeste predivna ogrlica koju nosim na sebi za mene. Za neku damu će možda biti previše, ali za mene nikako nije. Wow! A, kakav je ovo kristal. Kristal mačjeg oka. Tolika količina kristala mačjeg oka na jednoj ogrlici je nešto što je meni najviše privuklo pažnju i što izgleda neverovatno dobro, apstraktno, moćno i naravno elegantno. 46.000 jeste, dragi moje dame, prava cena i ogromna cena koju biste možda videli u prodavnicama za kristal mačjeg oka, ali da vidimo što je ono što ja mogu da učinim za vas. 12, dobro je.
puno bolje. Ali, ja pripremam minđuše za vas. Jedne jako lepe minđuše koje dolaze uz ovaj proizvod. Minđuše na poklon dolaze uz ovu luksuznu, osim su jako teški minđuš, ne znam kako da vam pokažem na ruci. Ali, ovo nije kraj, dragi moje dame, ovo nije kraj. Za 6.000 dinara, da li mogu ja da rezervišem jednu? Za 6.000 dinara danas plaćate ovu fenomenalnu, ogromnu ogrlicu, dragi moje dame, pogledajte. Pogledajte šta je ono što dobijete, evo gledam i ja, dragi moje dame, ali dobijete minđuše na poklon. Pogledajte ovo. Minđuše dolaze na poklon. Identičnog dizajna. Evo pokazujem. Ne mogu, lepo teške su jako. Evo kakve kopče i kakav je dizajn minđuša koje dolaze apsolutno na poklon. Morat ću ovako jer, dragi moje dame, jako su teške, ispašće mi. Da, ispašće mi. Evo ovako. Minđuše dolaze na poklon, ali produkcija, da li dobijaju poklone? Da! Jedan poklon. I još jedan poklon iznenađenja. Plus poklon iznenađenja uz ove predivne, ogromne minđuše. Pa ali samo molim vas, da li možete da zamislite ovu ogrlicu na koži? Hajde da vidimo to. Ja moram to da vam pokažem, da imate neku otvorenu haljinu, kako ovo pristaje na koži, na potamneli ten. Wow. Kakav dizajn, kakav efekat kristala mačjeg oka. Kakav predivan dizajn fantastičnog kristala šampanj boje. Ali, poslednje dve šanse. Ukoliko mi ostavite jednu, ja je uzimam. Ukoliko ostane jedna, ja je sigurno uzimam, jer je po ovakvoj ceni. Po ovakvoj ceni, dragi moje dame. Jedna! Poslednja. Poslednja jedna ogrlica, dragi moje dame, pogledajte što je ono što možete da propustite. Za 6.011 dinara, samo jedna. Poslednja, ja znam da sam vama, ja izgledala možda... Izgledala kao cirkus kada sam nosila ovu ogrlicu danas na ovakvoj haljini uz ovu mašnu, ali mi je toliko bila atraktivna, toliko privlačna, ogromna, teška, masivna ogrlica, cela ispunjena kristalima. Fantastično. Poslednjih nekoliko sekundi da vidimo da li će biti moja ili vaša. Poslednjih nekoliko sekundi da odlučite da li želite za 6.000 dinara luksus koji se ne propušta, luksus koji se ne odbija. Da li će biti moja ili vaša? Hajde! Razmislite, pogledajte kako izgleda. Možete naravno da nosite nešto bliže vratu i nešto opuštenije. Kako god želite, meni se jako dopada uz današnju haljinu, ne uz ovice. Vi ste je uzeli. Vi ste je uzeli. Čestitam. Evo. Čestitam svim dama. Ovo je predivno. Ovo je predivno. Ja sam uživala i jako mi je drago da ćete uživati u njoj. Zaslužujete. Verujte mi. E sada... Da vidimo šta je ono što će biti naš sledeći proizvod koji sadrži jedan prsten i još jedan. Pa ćete vi moći da odaberete koji kod vam se dopada. Jako mi je drago za ovo ogrlice. Čestitam dama koje su poručile. Stvarno bit ćete oduševljene, verujte mi. Bit ćete presrećne s njom. I naravno, dragi moje dame, kao što vidite, žuta pozlata i beli kristali. E sada... Ono što se dešava na ekranima jeste da vidite cenu koja je nešto veća nego inače. Žuta 18-karatna pozlata plus bela. Hajde vidimo što nešto možemo da učinimo za vas. 2.311, da li je ovo poslednja cena? Dajte malo to. Tako je! Tako je! Ali... Ne za jedan prsten, za oba, to je ono što sam znala, dragi moje dame, za dva prstena, 1066, to znači da dobijete ne jedan, dva poklona dolaze vama, dva poklona uz ovo predivno prstenje, čestitam, da vidimo još jednom kako to izgleda kada dobijete dva poklona uz ovaj proizvod, žuto 18-karatna pozlata i plus belo 18-karatna pozlata, beli kristali, wow.
jedan plus jedan na poklon, plus dva poklona iznenađenja. Ovo je fantastično. Sve ovo što vidite na moje ruci i naravno, ajde ovako malo se približimo poklonima, i naravno prave sretnice mogu da gledaju danas našu emisiju, mogu da uživaju u našoj emisiji. Bela i žuta 18-karatna pozlata, plus dva poklona iznenađenja, dragi moje dame. Ono što vidite sada na moje ruci dolazi vama uskoro za 1000 dinara. Uskoro ćete imati tu priliku i tu šansu da uživate u tome i da znate da dobijete jednu fantastičnu mogućnost, jednu fantastičnu priliku da dobijete 1, 2, 3, 4 modela. 4 proizvoda za samo 1066 dinara, dragi moje dame, po ovoj neverovatnoj ceni. I kao što vidite, 12 mogućnosti za vas. 12 mogućnosti, sasvim dovoljno, dragi moje dame. I naravno imat ćete prilike da priuštite sebi žuto, pozlato, beli kristal, belu pozlato, beli kristal, žuta pozlata, beli kristale koji izgledaju fantastično i naravno plus bela pozlata, beli kristali, nešto što znate da možete da iskoristite sada ovog momenta. 1066 dinara za predivno prstenje, za žuto 18-karatnu pozlatu plus belo 18-karatna pozlata. Sve što vidite na mojoj ruci, dragi moje dame, dolazi vama po ceni koja je 1066 i plus dva poklona iznenađenja. Da, 1000 dinara, četiri proizvoda, dragi moje dame, četiri proizvoda i ono što vidite na mojoj ruci, sve dolazi vam, ova dva predivna prstena i četiri proizvoda za 1000 dinara. Što vam to govori? To vam govori da oko 200 nešto dinara platite po proizvodu, što je smešno. Što je smešno, dragi moje dame, ukoliko želite da računate poklone, ali hajde, hajde ne računamo da budemo pravedni, nećemo računati poklone, jer poklone su stvarno. I poslednjih pet. Da. Poslednjih pet šansi, dragi moje dame. Poslednjih pet mogućnosti za četiri proizvoda za 1000 dinara. Ovo je neverovatno. Ovo je stvarno neverovatno i ovo je nešto što može svaka dama da iskoristi. Žuta pozlata, beli kristal, bela pozlata, beli kristal. Žuta pozlata plus bela pozlata plus dva poklona iznenađenja. Kupite jedan, dobit ćete dva plus dva poklona iznenađenja. Za sve dame dolaze pokloni, još samo par dana imamo ove poklone. Još samo par dana imamo poklone. Moći ćete da uživate u njima, ali nećete imati prilike od naredne nedelje da vidite. Nešto što znate da ćete moći da iskoristite. Tri mogućnosti za vas. Tri šanse za nešto što znate da možete da dobijete, kao jedan fantastičan proizvod, fantastičan poklon, gde dobijete dva poklona iznenađenja, dva prstena i dva poklona iznenađenja, drage medame, za 1066 dinara, sve! Sve! Sve ovo što vidite, imat ćete prilike da nosite i da kombinujete ove prelepu žuto pozlatu bele kristale i naravno belu pozlatu bele kristale. Poslednje dve šanse. I za ovu cenu, dragi moje dame, za ovu cenu vi dobijete četiri proizvoda. Vi plaćate oko 200 dinara po proizvodu, pa šta vam je više potrebno? Pa samo zbog poklona se isplati da kupite ovo ukoliko vam se ne dopada. Samo zbog poklona se isplati, da se razumije. Ali stvarno, najiskrenije. A pa 1000 dinara je danas ništa, apsolutno. A vi možete da dobijete četiri proizvoda za 1000 dinara. 1066 dinara, sve što vidite na mojoj ruci i sve što vidite na ekranu. Ja moram da nastavim dalje. Hajmo da nastavimo dalje, da vidimo šta je naš sledeći proizvod. Došli smo do ovih mitušica, evo produkcija mi kaže, moram ovako da vam pokažem nešto luksuzno, prelepo, ogromno, masivno. Žela sam da pokažem na prvoj kameri, vidite samo koliko su velike i efektne, da. I bela pozlata. Bela pozlata, plavi kristal, zeleni kristal, crveni i beli, dragi moje dame. Da vidimo po kojoj ceni. Za skoro minimalnu cenu. Za skoro minimalnu cenu. Imali smo ove minjuše i jučerašnju emisiju, ali sam zaboravila, dragi moje dame, ovo je finalna cena. 841 dinar vi plaćate ove predivne minjuše. I ovo je finalna cena, ali ne i finalna ponuda, samo da ih namestimo da stoje pravo. E, uz
svaki par minđušica dolazi i poklon iznenađenja. U svaki par minđušica dolazi poklon iznenađenja. Bela pozlata, beli kristal. Bela pozlata, zeleni. Bela pozlata, crveni. Bela pozlata, plavi. Predivne ogromne minđušice. Sada ne možete da vidite. Ali, dragi moje dame, to je nešto što vam pruži neverovatan sjaj. I što možete da priuštite sebi po fantastičnoj ceni za koju plaćate minimalnu cenu za ovakav proizvod. Skoro minimalna cena za ove predivne minđuše prelepog dizajna i naravno ko voli masiv, da se razumije. Ko voli masivni minđuš, ovo nešto će vam se dopasti. Ukoliko ne volite ovo, ne morate ni da razmišljate o kupovini. Ali želim da vam kažem da ko voli i kome se ovo dopada, ovo je nešto što stvarno oduzima dah, nešto izgleda fantastično, poslednjih 6, 5, 4, 3. Ovo je jedan od bestsellera u našoj emisiji, drage me dame, jer je ovo finalna cena, tako da nemojte da razmišljate. Nemojte da razmišljate da li je ovo za vas ili ne, jer imate prilike sada da vidite fantastičnu cenu. 841 crvena boja kristala prevedena na belu pozlatu ili zelena boja kristala na belu pozlatu ili najjednostavnija bela koja može se kombinuje sve jako praktično masiv jedan prelep dizajn masivne minđuše i poklon. Masivne, glamurozne, ogromne minđuše zelenog, crvenog, belog, plavog kristala i poklon. Za 800 dinara, 841 dinar, hajde da kažemo da je jako blisko naše minimalnice. Da, predivna boja kristala, minđuše potičene belom zlatom. Crvena boja kristala je ostala samo još dva, da ima uzmosti. Samo dve posljednje šanse. Dve prilike za 800. Za samo 841. Verujte mi, ovo je jako dobro ponuda i nešto što ste moći da priuštite sebi sada ovog momenta. Samo ovog momenta i ove šanse kada znate da ćete, da će svaka dama moći da iskoristi priliku da stigne da se javi. Dve posljednje prilike za crveni, zeleni, beli, plavi kristal. Minut izgleda nam daje produkcija. Au, au, au. A, drage moje dame, au. Poslednji minut je ostao za ovaj proizvod. Minut do isteka ove promocije. Iako su ostale poslednje dve šanse, minut je ostao do kraja. Ukoliko želite, možete da se javite odmah. Istog momenta, bela pozlata, beli kristali, zelena boja kristala i jedna poslednja šansa. Jedna dama, jedna poslednja šansa, ja se sigurno da ćemo rasprodati do samog kraja, do samog isteka ove promocije, jer dobijate poklon iznenađenja u svaki par. Uz bilo koji par, da li se poručuje jedan, dva, tri para, toliko poklona dobijate. Tri para, minđušica, tri poklona, razmislite o tome, jako je dobro ponuda, jako. Poslednjih nekoliko sekundi do kraja. 20, 18 sekundi do kraja. Dok ne vidite nulu na ekranu, možete da zovete. Za bilo koji proizvod, sve dok ne vidite nulu na ekranu, možete da zovete, imate vremena da se javite. I 4, 3, 2, 1, nećete stići. I dalje vidite da je ostao jedan, da je ostala još jedna mogućnost, što znači da i dalje nije kasno, dragi moji dame, što znači da i dalje nije kasno i dalje možete da zovete za ovakav jedan proizvod. Tako da ja želim da vam pokažem jedan prelep proizvod koji je već sledeći belosmisto kartne pozade plavi kristal. A da vidimo šta je ono što je naš sledeći proizvod. E ovako, jedan jako lep i otman krstić, belosmisto kartne pozade, ali ovih zeleni plavi kristala i lančić koji dolazi na poklon. E, dragi moje dame, danas sada imate prilike da vidite jedan jako lep krstić koji dolazi vama. Belo su nisu karatna poznata, beli kristal i centralni zeleni, ali da vidimo po kojoj ceni vi dobijete ovaj krstić. Za krst.
ispunjen emporijom kristalima, plaćate 1000 dinara, ali poklon dolazi vama, drage moje dame, uz ovaj proizvod. Poklon kao i svaki dolazi vama uz ovaj fantastičan proizvod i jedan poklon iznenađenja dolazi uz ovaj krst. Ali, možete takođe da poručite Minđuše. Wow! Po minimalnoj ceni za 799 vi plaćate ovu belu 18-karatnu pozlatu i prelepe Minđuše. I možete da izaberete šta je ono što možete da priuštite sebi i naravno za Minđuše svakako takođe dobijete, drage moje dame, poklon i uz Minđuše i uz privezak i mačić. I nešto što vidite jeste jedan predivan proizvod koji ćete moći da rezervišete sebi, koji ćete moći da priuštite onog momenta kada vam se dopadne cena, kada vam se dopadne cena na ekranu, kada vam se dopadnu pokloni. Još samo 7, drage moje dame, još samo 7 mogućnosti za vas. 7 šanse za ovu belu 18-karatnu pozlatu, za bele kristale i centralni zeleni koji izgleda fenomenalno. Koji izgleda fenomenalno i koji izgleda jako lepo i jako otmeno. I nešto što znate da ćete platiti po fantastičnoj ceni, jer dobijete cenu od 1000 dinara plus poklon. Boju kristala, bele boje kristala, predivna emporija Minđuše koje plaćate samo 799. Samo 799, takođe dobijate poklon. Ili privezak i lančić za samo, drage moje dame, samo za 1013 dinara. Tako da vi birate šta je ono što vam se dopada, što ćete moći da platite po fantastičnoj ceni, a znate da dobijete fenomenalnu cenu po ovoj prilici kada znate da plaćate jednu fantastičnu rezervaciju za samo 799. Samo 799 ili samo 1013 dinara za ovaj predivan privezak i lančić, drage moje dame. Tako da možete da uživate u tome i da znate da ćete platiti po fenomenalnoj ceni. Tako da, drage moje dame, 3 mogućnosti za vas, 3 šanse za ovaj fantastičan proizvod. Vidimo koje će to nama biti dovoljno brze i koje će stići da se javi za ovaj proizvod i koje će stići da jednostavno rezerviše ono što je se najviše dopada. Dve mogućnosti za vas, 1013 dinara za privezak i lančić, dragi moje dame. Nešto što vidite jeste jedan fantastičan proizvod koji možete da iskoristite. Samo još jedna jedina šansa za vas, još samo jedna jedina prilika za ono što znate da ćete moći da rezervišete sebi. Poslednja jedna šansa da kupite sebi minđušice za minimalnu cenu, drage moje dame. Za minimalnu cenu. I naravno, nešto što vidite jeste da smo izgleda rasprodali ovaj proizvod. Jesmo! Rasprodali smo krstić, ali naravno, drage moje dame, kao što vidite, jedan fantastičan proizvod, privezak i lančić, 1013 dinara plus poklon, 799 plus poklon, jako lepo, jako otmeno. E sada, vidimo što je naš sledeći proizvod, žute pozlate i naravno jedne prelepe minđušice, emporija kristala, ali i prsten imam za vas. Kako će ovo ponuda biti, to je ono što me interese. I da vidimo šta je ono što ćete imati prilike da vidite uz ove predivne minđušice, pa vidjet ćemo šta je nešto nas očekuje. Hajde sad vidimo kako to izgleda naš sledeći proizvod. Crveno kristalo, žuto, 18-karatne pozlate, drage moje dame. I prelepog crvenog kristala. I naravno nešto ćete moći da vidite, drage moje dame. I kao što vidite, drage moje dame, ja mogu da vam pokažem prsten, ali imat ćemo još neka iznenađenja. Ne znam šta i ne mogu da garantujem, ali ja to čekam na produkciju da mi kaže. E, drage moje dame, da vidimo koje je sniženje za ovaj proizvod. Ali, ovo je set.
1712 dinara plaćate, ali set, drage moje dame, ceo set koji vidite na mojoj ruci. I dobijate. Ovo je poklon? Da li su druge minđušice poklon? Samo da proverim. Da! Bravo! Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno. Žuta pozlata, žuta boja kristala za 1712 dinara. Znate šta to znači? Da ne dobijate jedan poklon, da ne dobijate dva poklona. Tri poklona iznenađenja. Tri poklona iznenađenja, produkcija. Tako je, da vidimo. Jedan, dva, tri poklona iznenađenja. Ovo je neverovatno. I naravno, samo još malo vremena možete da poručite ovaj proizvod. Osam mogućnosti za vas već sada. Za dva para minđušica prsten i tri poklona iznenađenja. Tri poklona iznenađenja. Drage moje dame, ovo je nešto što vidite jeste stvarno najbolja ponuda, jer danas imate prilike da vidite najbolje, najbolje ponude ikad. Žuta pozlata, crveni kristal, žuta pozlata, žuti kristal. I plus žuta pozlata, beli kristal na prsten. Pet mogućnosti za vas. Pet šansi za 1712 dinara. Samo malo vremena, dragi moje dame, da uživate u onome što vidite i samo malo vremena da iskoristite priliku za ono što znate da plaćate po fantastičnoj ceni. Samo malo vremena da svaka dama koja gleda našu emisiju stigne da se javi na vreme. Samo još malo vremena da iskoristite priliku za 1712 dinara, tri poslednje šanse. Samo još tri poslednje dame, tri proizvoda, tri poklona. Dobijate šest proizvoda. Dva para minđušica na poklon. Minđušica na poklon, tri poklona iznenađenja, dragi moje dame. Jedan, dva, tri poklona iznenađenja koje dolaze vama. 1712 dinara, vi plaćate sve ovo. Dva para minđušica na poklon i tri poklona iznenađenja. 1712, sve ovo što vidite. I jedna posljednja šansa. Ne, drage moje dame, ovo ćete propustiti. Ukoliko ne stignete, se javite sada, predivan prsten. Ovo ćete propustiti, drage moje dame. Šest proizvoda dobijete od nas. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, 1712 dinara. Ovo je savršeno. Savršeno, drage moje dame. Samo još jedna jedina šansa. Jedna prilika za vas. Samo još jedna prilika za sve moje drage dame koje nas sada gledaju. Samo malo vremena da iskoristite ovu savršenu priliku. Još samo jedna jedina šansa. Da vidimo brzo koja će to dama biti, koja će stići da se javi uskoro. Uskoro ćete imati prilike da vidite sledeći proizvod koji ja već sada sa nestrpljenjem očekujem i želim da vam pokažem. I nula. Rasprodali smo. Rasprodali smo ovaj set. To mi produkcije nemojte više zovete. Nemojte, rasprodali smo. Rasprodali smo set, dragi madame, ja moram da nastavim dalje. Morate biti brzi. Morate da stignete da se javite, ja moram da nastavim dalje jer imam sledeći proizvod za vas. Da vidimo kako to izgleda kada imam minđuše za vas, dragi moje dame. Ogromne, masivne, ispunjena roze kristalima. E, da vidimo kako to izgleda. Samo da skinemo u zadnju stranu drugih minđušica. I
kao što vidite, jedan masivan kristal i možda da vam pokažem ovako. Ajde, bolje ovako. E sada, vidite predivan masivan kristal i naravno roze kristal na žuto, jesu isto karatne poznati, kao što vidite, ogroman kristal i miđuše slične onima koje ste imali prilike da vidite, ali izgledaju jako lepo. Imamo 12 mogućnosti za vas. I da vidimo žuta poznata, roze boje kristala, ali cena je 1000 dinara. 1023 plus poklon iznenađenja za sve moje drage dame koje nas često gledaju, dobijaju poklon iznenađenja. Hajde da vas vidimo sada koja dama će biti dovoljno brza i koja će stići da se javi. Ali možete da iskoristite i mogućnost izbora. Da vidimo sada. Da vidimo sada kako to izgleda kada ja imam belo 100-karatno pozlato za vas. I beli kristal, da, da, beli fantastičan kristal, bolje je ovde da ih stavim, jako su masivne i zato me strah. Dragi moj dame, da li će me moći da je izdrži sve zvo na moje ruci i da izgleda jako lepo vama? E sada, ja imam još jednu boju kristala koja izgleda fantastično. Smaragdna, zelena, fenomenalna. Pogledajte sada. Smaragdna, zelena, bela, roze, zelena boja kristala. Gde će sve ove minđušice, dragi moj dame, poslednjih 5 mogućnosti za vas. Plus, poklon iznenađenja dolazi u svaki proizvod. Morat ću ovako. Da. Predivne zelene smaragdne minđuše. Želim ovako da vam pokažem da vidite kako će to pristajati na vama. Predivna zelena boja kristala. Nemojte da zaboravite na zelenu, žutu, 100-karatnu pozlatu. Evo, pokazat ću vam i zadnju stranu. I roze je omiljena boja kristala. Naravno, naravno, zato sam im prvo i pokazala. Znala sam da će ovo biti jedna od favorita. Da će ovo biti jedni od favorita, pogotovo kada je ova predivna roze boja kristala. Pitanje, fantastično. Fantastično, ogromne su. Ogromne su, moram da vam priznam. Zato i ne znam kako ću drugačije da vam pokažem. Morat ću ovako. Poslednje tri šanse. Zelena, roze, bela boja kristala. Hajde ovako. Ogromne su, masivne, a želim da vidite svaki detalj, da vidite koliki je kristal koji poručujete za 1000 dinara, a dobijate, dragi moje dame, i poklon iznenađenja. Zelena roze, bela. Zelena roze, bela boja kristala koja kod vam se dopada, dolazi vama i možete da rezervišete sada kada gledate našu emisiju i kada znate da ćete platiti najbolju moguću cenu. Bela roze, zelena. Uglavim ovde. Može. Da vidimo ovako. Dobro, može neko vreme. I da vidimo, posljednje dve šanse. Posljednja šansa. Posljednja šansa za zeleni kristal. Morat ću ovako da vam pokažem da jednostavno vidite kako on to izgleda. Predivan zeleni kristal na žuto. Jesu mi isto karatne pozlati, dragi moje dame. Predivan roze kristal. Ja želim da čestitam svima i dalje možete da stignete da se javite i dalje možete da rezervišete. 1023 je cena za sve. A da vidimo šta je nešto nas očekuje sledeće. Prsten. Prsten koji je roze, smo isto karatne poznate, koji ima roze boju kristala. Da vidimo. E, da. Predivni kristali. Dragi moje dame, imate prilike da vidite prelep kubik cirkon. I naravno, ono što vidimo u deskripciji da su minđuše, znači da se tu krije nešto. Biće ovo zanimljivo. Biće ovo zanimljivo. Ostanite sa nama. Biće ovo zanimljivo. Osjećam. Osjećam da će ovo biti dobra ponuda. 7719 je početna cena. Naša cena, dragi moj dame, je 965 dinara. 965 dinara. Da. I znate šta? Uz ove prstene, evo sad mi produkcija kaže, to je tajna. Mi imamo minđuše na poklon! Minđuše na poklon predivnih belih kristala uz ovaj savršen roze kristal. I samo još malo vremena i to nije kraj. Dva poklona iznenađenja, drage moje dame, dva poklona iznenađenja, ne jedan, dva poklona iznenađenja uz ovaj set za manje od 1000 dinara. Ovo će biti apsolutna potražnja i pometnja.
samo 8 mogućnosti za vas. 900, drage moje dame, 965 za 4 proizvoda. Rose plus beli kristal miđeše plus 2 poklon iznenađenja. Samo još sada. 6 mogućnosti. I imate prilike da vidite 5 šansi. 4 proizvoda za manje od 1000 dinara. Da li možete da verujete da dobijete 4 proizvoda za manje od 1000 dinara? I samo još 5 dama. Još 5 dama mogu da iskoriste ovu priliku. Samo još 5 šansi za roze pozlatu, roze boju kristala za minđuše i plus 2 poklona iznenađenja, verovali ne, ovo je savršena ponuda. Samo još malo vremena i naravno ne mogu da vam pokažem šta je ono što je iznenađenje, još samo par trenutak možete da poručite, verovatno ćemo ovih 5 rasprodati samo dok dame vide, dok ušmekaju priliku i dok vide šta je ono što se nalazi na ekranima. I količina ide dole, a ostale su samo još 3 dame. I naravno još samo malo vremena. Još samo malo mogućnosti. Još samo 3 šanse za vas. Još samo 3 prilike za sve dame koje znaju šta žele, šta im se dopada kada dobijaju 4 proizvoda. Ovo je nešto što može biti za jedne stvarno pametne dame koje žele da uštede svoj novac, jer ovo sve dobijate od nas. Prsten, minđuše, 1, 2 poklona iznenađenja. Posljednje šanse 965, uskoro moramo da nastavimo dalje. Vidimo šta nešto će biti naš sledeći proizvod, dragi moje dame, šta nešto možemo da vam rezervišemo. I još samo, bukvalno, 2 šanse za vas. Još samo bukvalno 2 šanse i 2 dame mogu da uživaju ovome pokloni, dolaze svima. I želim da čestam svima. S40164 je kod za ovaj proizvod. Ja bih morala da nastavim dalje, da vidimo šta će biti naš sledeći proizvod. Ali, ono što je bitno da vam napomenem jeste da je sledeći proizvod jedan ekstremni luksus. Pa da vidimo čemu se radi i kako to izgleda ekstremni luksus u kome ćete uživati, koji ćete moći da priuštite za sebi, da platite po fantastičnoj ceni, ali luksus koji ste videli jako retko naše, mislim, možda svega par puta. Pa da vidimo kako izgleda ogromna ogrlica, pre svega je ispunjena crvenim i belim kristalima. I toliko kristala se nalazi na jednoj ogrlici da stvarno izgleda jako otmeno i elegantno. A ono što vidite, dragi moje dame, jeste mogućnost da priuštite sebi po najboljoj mogućoj ceni, ali da vidimo. Koja je to cena? 12.000 dinara. Ono što ja još nisam pripremila za vas, nešto što ćete imati prilike da vidite sada, jesu i minđuše koje dolaze uz ovu ogrlicu. E, samo da ih ja lepo pripremim. Da pripremim minđušice za vas, da vidite kako oni izgledaju. E, tako. Minđuše koje dolaze uz ovu ogrlicu, dragi moje dame, moram da ih otvorim, nećete moći da vidite. Jednostavno da vam pokažem kako oni izgledaju, ali ni to nije sve. I predivna narukvica dolazi uz ovaj proizvod. Wow. Ali, da li vi čujete sirene, da li vi čujete da se nešto dešava, da idemo još niže s našom cenom, da li idemo niže? Da. 6.000 dinara, ponovo fenomenalna cena za našu luksuznu ponudu. I minđuši i narukvice, ali tako produkcija? Da! Što znači da dobijete 3 poklona? 3 poklona, drage moje dame, 3 poklona iznenađenja. Pogledajte ovo žuto 18-karatna pozlata. 3 poklona iznenađenja dolaze vamo uz ovu fantastičnu ogrlicu, minđuše, narukvicu.
apsolutno sve, dragi moje dame. Predivna ogrlica žuta sa mesto karte pozlate belih kristala. Tri poklona iznenađenja. Mi jednostavno danas imamo likvidaciju naših količina koje su ostale na stanju. Ovo je poslednji put da vidite ovaj proizvod. Poslednji put da vidite ovakav luksuz. I još samo dve dame mogu da poruču ovu fantastičnu ogrlicu. Žuta, pozlata, beli kristali, crveni kristali, dragi moje dame. Predivna boja kristala, ali ostala je jedna poslednja šansa za ovaj set. 6000 dinara, ali vi uz ovaj proizvod dobijate i tri poklona iznenađenja. Uz ovaj predivan proizvod dobijate tri poklona iznenađenja, uz ovaj luksuz, uz jako autentičan dizajn, drugačiji, elegantan. Žuta, pozlata, crveni kristali. Sve je ispunjeno kristalima. Ogrlica, narukvica, minđuš, apsolutno sve. I tri poklona iznenađenja. Neverovatno. Neverovatno. Jedna šansa za vas. Još samo jedna prilika, 6.011 dinara. Vama dolazi čitav set. Ali, nula. Rasprodali smo ga, drage moje dame. Čestitam. Čestitam damama koje su stigle da se jave, koje su stigle da rezervišu. Čestitam svima koji su rezervisali u našoj emisiji. Uživat ćete i pokloni postoje samo zbog vas. Pokloni postoje samo zbog vas, jer želimo da vam pružimo jednostavno mogućnost da poručite bilo što u našoj emisiji, a da znate da je to znak zahvalnosti za vaše poverenje i za ono što se vi nama često javljate. Tako da ovo je sada jedan sledeći proizvod, odnosno Ametrin Design, Citrin i Ametist. Dizajn Ametrina. Dizajn Ametrina, nešto što jako lepo izgleda. Ogroman. E, sada želim da vam pokažem koliko je masivno. Bele pozlate belih kristala. E, da vidimo sada ovo. Koja je cena? 2873 dinara. Ajde malo dobro. Ovo je cena za oduševljenje, ovo je cena za radovanje, 1436 dinara. Vi plaćate ovaj predivan, ogroman prsten. Bela su mi stokaratne pozlate, beli kristal, dragi me dame. I naravno, Ametrin Design. Fantastično. I vidite nešto što izgleda jako lepo. Drage me dame, ali nemojte da zaboravite poklon koji dolazi vama uz ovaj prsten. Poklon koji dolazi vama uz ovaj prelep prsten, belo sam isto karate pozite, beli kristala, dizajn, Ametrina, dragi me dame, plus poklon iznenađenja koji dolazi vama. Samo još pet mogućnosti za vas. Pet mogućnosti za sve moje drage dame koje žele da iskoriste ovu priliku za ogroman prsten za 1436 dinara, ogroman kristal, kristal ametista, odnosno dizajn ametista i citrina u jednom kristalu. Što znači da dobijete mogućnost, dobijete šansu da u jednom kristalu dobijete dizajn 2. Samo danas, drage moje dame, možete da poručite ovaj proizvod i da platite najbolju moguću cenu, a da dobijete dizajn Ametrina, ametist i citrin, drage moje dame, ovo je nešto što je, evo se najavljuje da je poslednji put u našoj ponudi i da imate prilike da vidite ovako dobro sniženje, jer je ovo nešto što je poslednji put u našoj ponudi, što možete, eto, nažalost, poslednji put u našoj emisiji da rezervišete. Bela pozlata, beli kristali, eto upravo zato imamo ovako niske cene.
I upravo zato možemo ovakve proizvode da vam pružimo po fantastičnoj ceni. I zato možete da iskoristite priliku da znate da plaćate nešto što ćete moći da nosite uvek i da imate na jednom kristalu dva različita dizajna. Dva drugačija dizajna. I samo danas, posljednji put u našoj ponudi. Tako da, drage moje dame, dve posljednje šanse. Dve posljednje prilike, bela pozlata, beli kristali, ljubičasta boja kristala i predivna boja citrina, dragi moje dame, neverovatna boja citrina i ametista koje grade zajedno ametrin kristal. Za samo 1436 vi dobijate ovaj ogroman prsten i plus poklon iznenađenja. I samo još jedna jedina šansa, drage moje. Još samo jedna jedina šansa za predivan prsten. Za predivan ogroman prsten ispunjen belim kristalima, ametist i citrinu jednu. Samo još malo vremena za sve moje drage dame. Još jedna jedina šansa. I, dragi moje dame, želim da čestitam svima. Mi moramo da nastavimo dalje, da vidimo što je naš sledeći proizvod koji ćemo prikazati. I jako lepe slatke minjušice koje mogu biti vaše, koje su roze 18-karatne pozlate i crvenog kristala. Hajde da ih vidimo, pa ćete vi vidjeti kako vam se one dopadaju i da li je to nešto biste danas poručili. Hajde. I, naravno, dragi moje dame, imat ćete prilike da izaberete, ali pokazat ću vam nešto kasnije koje sve je to boje kristale ima. Kao što vidite, roze pozlata, crvena boja kristala, 7209 je početna. Ali hajmo mi da vidimo odmah našu finalnu cenu. Savršeno! Skoro minimalna cena, 900 dinara, dragi moje dame, 900 dinara za ovaj presladak par minđešica. I, kao što znate, poklon iznenađenja, a možete da izaberete i zelenu boju kristala. I zelenu boju kristala na roze 18-karatne pozlati koja je opkoljena belim kristalima, isti dizajn. Ali ne zaboravite da dobijete poklon u svaki proizvod. Evo već sada bela 18-karatna pozlata takođe. Možete da izaberete koje god da želite. Hajde stavit ću ih ovde. Evo ovako. Da možete lepo da vidite. Bela, zelena, crvena boja kristala i poklon iznenađenja koji nikako ne smemo da zaboravimo jer svaki, ali bukvalno u svaki proizvod dolazi vama i u svaki proizvod možete da rezervišete ovaj poklon iznenađenja, odnosno vi ne morate apsolutno ništa da kažete mojim kolegama u call centru, oni će svakako da vam pošalju vaš poklon iznenađenja. Jedan poklon iznenađenja za sve dame koje žele da uživaju njemu i za koje znaju da će platiti fantastičnu cenu, mogućnost izbora koji imaju u našoj emisiji. I, drage moje dame, poklon dolazi uz svaki model, uz jako lepe modele, stvarno jako atraktivne i privlačne modele. I vi znate da ćete i uz crveni, i uz beli, i uz zeleni imati prilike da dobijete poklon koji god da želite da poručite i koji god da se vama dopada. Imaćete prilike da se javite. Samo pet mogućnosti za vas. Samo pet šansi. I 900 dinara za predivne minđuše i za beli kristal, za zeleni ili crveni kristal. Za koji god da vi želite, za koji god da se odlučite, dobit ćete poklon iznenađenja. Tako da, bez razmišljanja, dragi moji dame, ostale su posljednje četiri šanse. Poslednje četiri šanse za sve moje drage dame koje žele crveni beli i nam nešto što znate da svaka dama može da iskoristi. Četiri mogućnosti, roze pozlata, bela boja kristala, fantastičan model koji može biti vaš crveni, beli, zeleni kristal.
4 mogućnosti za sve drage dame koje će znati šta je ono što ćete moći da iskoristite sada kada gledate naše emisije za samo 900 dinara, drage moje dame. Skoro minimalna cena za ovakav jedan proizvod, za jedan par minjušica i za jedan poklon, naravno. Poklon dolazi svima vama i svako može da uživa u njemu. A naravno, drage moje dame, i dalje ćete vi moći da uživate u tome i znate da ćete platiti po savršenoj ceni. Još samo 3 mogućnosti za vas. 900 dinara je naša cena. Bela boja kristala, crvena ili zelena. Tako, drage me dame, mi možemo da nastavimo dalje. Ja bih želela da mi nastavimo dalje. Mi ćemo ostaviti ovaj jedan lep par minđušica za vas i poklončić, pa se raspitajte u call centru. Hajde da nastavimo dalje sa našim luksuznim proizvodom, da vidimo kako on to izgleda i šta ono što pripremamo sledi se za vas. I naravno, predivni biseri. Što imate prilike da vidite? Jedna predivna luksuza ogrlica, beli kristali i, drage moje dame, mrežica dizajn i beli biseri. Biserna ogrlica koja jako lepo izgleda, ali hajde mi da se pripremimo na iznenađenje za jednu ovakvu ogrlicu. Na cenu, ovo će biti zanimljivo, ovo će biti jako dobro. Žuta pozlata, beli biser i beli kristali. Da vidimo. Hajmo niže. 19. 19 je srednja cena, hajde, možemo tako. Ali produkcija voli da nas drži u neizvesnosti, drage moje dame, tako da hajde da vidimo da li imamo još je... Za ovaj set? 2323 i minđuše, a poklon? I poklon i se dolazi vama za 2323 dinara. Ne, ovo je neverovatno. 2323 dinara za ovu fenomenalnu ogrlicu. Ovo ćemo rasprodati u trenutku, dragi moje dame. Ovo ćemo rasprodati u trenutku. Žuta pozlata, beli kristali, ali ja imam i prsten. Ma kakav prsten, sada ne možete da razmišljate o prstenu kad vidite ovu ponudu. Za prsten plaćate 800 dinara. Ovo se ne isplati ništa, ovo se isplati se poruči sve. Pa morate da poručite sve, dragi moje dame, nemojte, molim vas. Jeste dobro, prsten, ne zaboravite da iz prsten dobijete poklon. Prsten je prelep, 800 dinara, sve to stoji. Ali set! Za 2323. Ovo, drage moje dame, možete da vidite samo u našoj emisiji. I nigde, apsolutno nigde više. Samo u našoj emisiji. Imate prilike da uživate u ovom predivnom proizvodu. Rasprodali smo je, naravno. Nula! Rasprodali smo svih 5, imali smo 5 poziva, izvinjavam se damama koje nisu stigle da poruče. Ali ostaje samo prsten po minimalnoj ceni. I naravno dobijete poklon, tako da se isplati ovaj prsten jako dobro. Jako dobro. Ostalo je još 4 mogućnosti sada za prsten. Gledate, dragi moji dame, ne morate da razmišljate, jer sada dolazi, sada je količina na ekranima samo za prsten, 3 poslednje šanse za prsten, a ogrlicu i minđuše smo rasprodali. Poslednje 2 šanse za vas. Kako je ovo bila dobra aukcija, da? Jako dobar izbor, dragi moje dame, 2323 dinara, gledajte onakav set, neverovatno, prsten samo 800 dinara. Samo danas, dragi moje dame, i nešto što vidite za 800 dinara, predivan prsten koji može biti vaš. Koji može biti vaš i koji možete da rezervišete sebi. Koji možete da rezervišete ovog momenta kada vidite na našim ekranima i kada znate da taj proizvod plaćate po fantastičnoj ceni. Nema oklevanja, nema razmišljanja, ovo je fantastično. Ovo je fenomenalno, dragi moje dame. Samo 800 dinara prsten plus poklon.
samo 800 dinara plus poklon. Samo danas. Samo danas, dragi moje dame, danas dobijete ovu likvidaciju naših količina žuta, poznata, beli kristali, nešto što znate da ćete moći da prišljete sebi sada ovaj prsten koji su ostali posljednje dve šanse. Mi moramo, dragi moje dame, da nastavimo dalje, želim da čestitam svima, mi moramo da nastavimo dalje, jako dobar izbor, a sledeći proizvod, pre njega bih želela da pogledamo jedan video. Pustite ekskluzivnu ponudu svetski čuvene kolekcije princeza Dajana uskoro stiže samo ovde u emisiji Nakit TV. Legendarni prsten, prsten princeze Dajane, dragi moje dame, vidimo kako on to izgleda. Da, danas roze su nisokaratne posuda, beli kristali, centralni plavi kristal i jedan specijalan dizajn koji može biti vaš, dragi moje dame, koji ja jedva čekam da isprobam. E, ovako. Ovako to izgleda taj prst. A, da vidimo cenu. 1347. Ali, ne samo za miđuše, ne samo za prste, nego oddala sam se sama. Već, i za minđuše, dragi moje dame, koje dolaze na poklon. Roze pozlata, beli kristala, minđuše koje dolaze na poklon. Za 1347. Ali znate šta ovo znači? Za svaki proizvod smo rekli da dobijete poklon. Što znači da uz ovaj proizvod dobijete jedan, dva poklona! Da! Uz ovaj proizvod, uz legendarni prsten, dva poklona iznenađenja. 1347 prsten plus minđuše, dva poklona iznenađenja. Ovo nikada niste videli do sada. Fantastično. Fantastično! Fantastična ponuda i pokloni. I naravno, kao što vidite, kada vidite nulu na ekranima, tada je kasno. Prsten plus minđuše dolaze vam za 1347. Samo malo vremena za ovaj proizvod. Samo malo mogućnosti za ovaj fantastičan dizajn, za nešto što znate da ćete moći da iskoristite sada kada gledate našu emisiju, kada uživate u tome, kada znate da plaćate cenu koja je neverovatno dobra. Neverovatno dobra i neverovatno dobra ponuda koju možete da iskoristite danas. Ostalo je poslednjih pet. Poslednjih pet, dragi moje dame. 1347. 1, 2, 3, 4 proizvoda. Dva poklona dolaze vama i dva proizvoda. Ovo je savršeno. Samo još malo vremena za ovaj proizvod, jer je ostalo 4 šanse. 4. 1347. Plava boja kristala. Kao što vidite, imate vremena da poručite svoj legendarni prsten. Svoj prsten, prsten princeze Dejane koji izgleda fenomenalno dobro. I ostalo je posljednje tri šanse, ali samo minut. Samo jedan minut. Sada kreće odbrojavanje jednog minuta za posljednje tri proizvoda. Prsten plus minđuše plus dva poklona koje dolaze vama za 1347. Sve četiri proizvoda za 1347, dragi me dame, jedan legendarni prsten, prsten koji je glavna atrakcija. I samo još malo vremena.
imate prilike da iskoristite ovaj savršen proizvod. I poslednja jedna šansa već sada 30 sekundi. Savršeno! Vaše je da se izborite za proizvod koji vam se dopada, jer vi to zaslužujete. Vi zaslužujete da stignete, da se javite. Vi zaslužujete da iskoristite priliku. Ovo je vaš proizvod i ovo je nešto što mogu sve dame da iskoristite sada poslednjih 20 sekundi. Vama je potrebno da poručite bukvalno par sekundi. Tako da bez brige i bez razmišljanja, ovo je proizvod za vas, ovo je vaš proizvod. Vi možete da ga iskoristite sada kada je ostalo 12, 10, 9 sekundi. Jedna jedina šansa za sve moje drage dame koje nas gledaju. 5, 4, vreme ističe uskoro i imamo, ja mislim da imamo jedan poziv i nije nula na ekranima. Imate i dalje vremena da se javite i dalje vremena da rezervišete svoj princeza Dejana prsten. Vidimo šta je naš sledeći proizvod, da se mi ubrzamo malo jer nemamo još puno vremena, toliko proizvoda da se očekuje danas. I poklon, naravno. Pa da vidimo šta je ono što će biti naš sledeći. Belo su mesto karatna poslata, beli kristali, jedan i drugi prsten, mogućnosti izbora, dva sasvim drugačija dizajna i naravno nešto što imate prilike da vidite, da imamo 20, samo ovako da pokažem jer mi ovde nemam vremena da podesim veličinu. E sada, krstići jako lepi koji imaju mogućnost podešavanja, objasnit ću vam nešto kasnije, ili tri centralna kristala. 1084, sa što je ovo cena? Za jedan. Ne! Za oba! Znači, dobijaju dva poklona. Dva poklona dolaze vama uz ova dva prstena, dragi moje dame. Pokloni su naše blago danas i do nas. Dobijete dva poklona od nas uz ovaj savršen proizvod. Pogledajte ovo. Dva poklona dolaze vama uz ovo prstenje i dva proizvoda. Danas stvarno fenomenalne cene. Fenomenalne cene. I nešto što znate da ste moći da iskoristite sada. 1 plus 1 na poklon, dragi moje dame, plus 2 poklona iznenađenja za 1000 dinara, 4 proizvoda, prelepi krstići, plus ovaj centralni kristal, krstići imaju mogućnost podešavanja. Tako da možete da poručite i nekome, dobijete naše poklone iznenađenja, dragi moje dame, dolaze vama 2 poklona, ne 1, 2 poklona, što znači da dobijete 2 prstena i 2 poklona, 4 proizvoda, 10 mogućnosti za vas. 10 mogućnosti za sve moje drage dame koje žele da iskoriste ovu priliku, ovu savršenu soluciju i nešto što znate da ćete moći da iskoristite sada bez razmišljanja. Drage moje dame, ovo je fantastično i ovo je nešto što može svaka dama da iskoristi i svaka dama može osim da se javi. Dva proizvoda plus dva na poklon, bela poznata, beli kristali, wow, ovo je neverovatno. I naravno nešto što znate da ćete moći da iskoristite sada. I samo još malo vremena za sve vas, već sada 5. Samo još malo vremena za vas, imate dovoljno šansi. Samo još 5 mogućnosti, 1 plus 1 na poklon plus 2 poklona iznenađenja, ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno, ovo je fantastično, ovo može da se iskoristi, dragi moje dame, samo danas u našoj emisiji. Samo još 5 mogućnosti za sve moje drage dame, za belu pozadu, za bele kristale, za ovaj neverovatan dizajn. Ovo je fantastično, ovo je fantazija, ovo je nečuveno da imate prilike da poručite po ovakvoj jednoj ceni. Za oba modela, dragi moje dame, za oba modela i za dva poklona. Jako se isplati ova emisija i meni će biti jako žao ukoliko neke dame neće stići da ih poruče i da se jave za ove modele, jer su ostale poslednje 3 šanse za vas. 3 poslednje prilike za sve moje drage dame koje jednostavno znaju šta žele i koje žele da poruče proizvode koji stvarno izgledaju fantastično, koji izgledaju ekstravagantno, koji izgledaju privlačno. Dva prstena plus dva poklona iznenađenja. Tri mogućnosti za vas, dragi moje dame. Bela pozlata, beli kristali, 1084 za 4 proizvoda. Savršeno, čestitam. Čestitam, uživat ćete u ovom proizvodu. E, sada, da vidimo šta je ono što je naš sledeći proizvod, krst.
koji ima crveni kristal na sebi, koji je belo 18-karatne pozlate i koji ima ovaj predivan crveni kristal i jedan jako lep specijalan lančić koji je nešto drugačiji, jednostavan, ali malo drugačiji, dragi moji dame. 1379, dobro. 1143. Jako dobra cena, ali i poklon za vas i poklon koji dolazi svim mojim dragim damama uz ovaj prelep proizvod dolazi svakako i poklon, tako da dragi moji dame možete da izaberete šta god da želite jer ja imam i prsten za vas, a produkti će nam dati cene. Minđuše ili prsten ili privezak i lančić. Ali, minđuše ili prsten, plaćate po minimalnoj ceni. Po minimalnoj ceni plaćate minđuše ili prsten, a dobijate od nas krstić i lančić za 1143. Najviše plaćate za krstić i lančić, dragi moje dame. A ukoliko želite prsten i minđuše, plaćate cenu samo, isključivo samo 800 dinara. Fantastično. Samo zato što je naša Emporija. Naš proizvod, naš kristal. Upravo zato možemo ovakve mogućnosti da vam pružimo. I ovakve šanse. Nemojte da to ne iskoristite i da ne smijete da se javite, jer je ovo fantastična ponuda kada su mogućnosti iznenađenja, kada se proizvode isplate da se kupe samo zbog iznenađenja. Samo zbog poklona se isplati da kupite proizvod. Krst koji je stvarno jako lep, koji plaćate samo 1143 i uz to dobijete poklon. Prsten plaćate samo 800 i uz to dobijete poklon. Minđuše plaćate samo 800 i uz to dobijete poklon. Četiri šanse. Četiri mogućnosti za vas. Koja dama? Koja dama? Koja dama će stići? Ovo je neverovatno. Ja bih stvarno volela da čujem vaše utiske, vaše raspoloženja i ono što čime ćete vi jednostavno biti obradovani kada znate šta je nešto dobijete od nas i po kojoj ceni plaćate. A ono što znate da možete da iskoristite kao jednu savršenu priliku, privezak i lančić, prsten i minđuše. Tri! Samo danas najprodavaniji proizvodi, bestselleri u našoj emisiji koji su jednostavno ostali bukvalno poslednji. Imamo još par dana našu raspodelu i to je to. Ove poklone koje vam dajemo u celoj, drage moje dame, u celom svetu, htela sam kažem u celoj Srbiji, u celom svetu, jer mi imamo širom Evrope našu emisiju i mnogo, mnogo šire. Pokrivamo čitavu Evropu, pokrivamo čak i Australiju i Kanadu i apsolutno dosta, stvarno dosta država, preko 20 država. I ono što želim da napomenem da smo podelili preko 65.000 već prvog dana poklona. Samo poklona. Podelili smo samo toliko poklona. Da li možete to da verujete? Jer jednostavno želimo da brinemo za vas. I želimo da vam pružimo mogućnosti, da vam pružimo poverenje. To je ono što je najbitnije. Kada je nešto što znate da ćete moći da iskoristite po savršenoj ceni, a da pritom vas neko nagradi za to, da vam da poklon za to. Poslednja jedna šansa je ostala za krst. Samo još jedan krst će ostao na stanju. Pogledajte lančić kako dobijete uz krst za 1143 i plus poklon iznenađenja. Još samo jedna dama. Još bukvalno jedna dama može da poruči ovaj prelep, elegantan krst. I ja ću uskoro morati da nastavim dalje, jer imam još dosta toga za vas. Malo vremena, malo mogućnosti. Jedna šansa.
1143 je krst plus poklon. Znači, privesak, lančić, poklon za 1143. Ili 800 dinara minđuše ili prst. Jako lep. I pogledajte njega. Bela pozlata i predivna crvena boja kristala. Wow. Prelep. 3, 6, 7 centralnih kristala. Predivna crvena boja kristala. Prava ona boja, boja višnje, trule višnje. Krst i beli lančić, drage moje dame, koji je nešto drugačije, nešto elegantnije, gde možete samo i lančić da nosite i da imate nešto na sebi otmeno. I, drage moje dame, još samo jedna jedina šansa za vas. I ostavljam još jedan krst na stanju. Prstene mjeljišice imamo i dalje na stanju, a ja želim da vam pokažem jedan jako lep set. Privezak, lančić i minđušica. Da vidim. Onako, otmen elegantan, ima samo jedan šampan kristal. I minđušica po jedan kristal, privezak i lančić i jedan kristal. Da vidim. Šampan boja kristala. Na beloj 18-karatnoj pozlati. I naravno, privezak i lančić. E, dobro. ...2748. Da pogledamo još jednom šta je ono što dobijete od nas. I... prsten. Na poklon! Uz ovaj predivan set. Prsten koji dolazi na poklon, drage moje dame. Ali... nećemo vam dopustiti ovu cenu, nikako. 1375! Pogledajte ovo! Privezak, lančić, minđuše, prsten i znate šta? Dobijate, drage moje dame, od nas. Koliko poklona produkcija? Dva poklona. Dva poklona u sve ovo što vidite. 4 plus 2, drage moje dame. Dobijate 6 proizvoda od nas. 6 privezak, lančić, prsten, minđuše. 5, 6 proizvoda dolazi vam. Au, au, ovo ćemo rasprodati u sekundi. U sekundi. I naravno, kao što vidite, ovo je proizvod koji ćemo prodati bukvalno u par sekundi. Izgleda smo rasprodali, izgleda smo već, samo da čujem, samo da čujem. 2. Dobro, imamo i dalje na stanju 1370. Smo rasprodali produkcije, ali imamo još jedan. Yes! Ha! E, rasprodali smo, nemojte vremena, to je to. Ne zovite više, nemojte da zovete kad vidite nulu na ekranima, to je kraj. To je kraj. Nemojte više da zovete, da vidimo šta je, što je naš sledeći proizvod i kako to mogu sledeći da vas obradujem. Žuta sam 100 karata pozlata, plava boja kristala. Kako uživam u ovome kada znam da mogu da vas usrećim, dragi moje dame, prelep privezak i lančić plave boja kristala. I 15 mogućnosti za vas, kao što vidite, predivna plava boja kristala. I nešto što vidite jeste privezak i lančić. I nešto što znate da ćete moći da rezervišete posle. Nakon našeg sniženja cene, jer imam još dosta toga da vam pokažem, nemojte još da zovete. 1607 dinara, jako lepa cena za privezak i lančić. I poklon! Poklon iznenađenja koji ne smete zaboravite. Jedan poklon iznenađenja dolazi u svaki broj za tako i za ovaj privezak i lančić. Hajde da vidimo kako to on još jednom izgleda, da obratimo pažnju malo na detalje i da vidimo kako je taj predivan privezak koji je napravljen od emporija kristala. Ali, ja želim da vam pokažem prsten! Au, au, šta je ovo? Ogroman prsten, samo da vidimo po kojoj ceni. Ogroman prsten, možete poručiti produkcije po kojoj ceni. Po kojoj ceni dobijete ovaj prsten, ne znam, ne znam i dalje, sada ćemo da vidimo. Ili minđuše. I
ili im inđeše žuto 18-karatne posete belih kristala i plavog centralnog kristala. Wow. Sad ćemo da vidimo koja je cena za prstan, to ono što iščekujemo. Drage me dame, za privez za Kelančić je cena 1670 dinara. A ne! Izvinjava se, sad ne imaš... Cena je za prst. Au, nešto skoro sam zbunjena. Samo da vidim što će mi produkcija reći. Aha. Dobro. Prstan je po istoj ceni. A koliko su minđuše? Dobro. Odlično. Super. 1325 dinara plaćate minđuše. Prsten plaćate po istoj ceni kao i privezak. Prsten je po istoj ceni kao i privezak, dragi moje dame. I ne zaboravite, poklon koji dolazi vama, iznenađenje koje može biti i ogrlica, i privezak Jelančić, i prsten i minđuše, i narukvica, apsolutno sve što ste videli u našoj kolekciji može biti poklon. To su nasumično izabrani pokloni koji su dostupni samo vama, koji sada gledate ovu emisiju i narednih nekoliko dana bit ćete pravo srećni, da iskoristit ćete priliku i moćete se pohvalite apsolutno svima da ste dobili nešto što ste platili po izvanrednoj abstraktnoj ceni koja je nevjerovatno dobra. Žuta posta, beli kristali, centralni plavi kristal, minđuše, 1325. Ali ne zaboravite, ukoliko poručite više proizvoda, više poklona dobijete, tako da ukoliko poručite dva poklona, ukoliko poručite tri poklona, samo danas i u svakoj narednoj emisiji, dok je rasprodaja, naglašavam, dok traje rasprodaja, što znači da će biti još nekoliko dana samo, i to je to. Ovo je jedan od poslednjih proizvoda, danas je dalje traje ova predivna bajka u kojoj želim da uživate. 1607 prsten ili privezak Jelančić, specijalan, predivan, plavi kristal i fantastična plava boja kristala na žuto, smjesto karatne pozlati, belih kristala, plavi, centralni, ogroman kristal, 1325 predivne minđuše ili 1607 dinara plaćate ovaj proizvod. Dragi moje dame, ostale su posljednje tri šanse. Posljednje tri prilike, žuta pozlata, plava boja kristala, posljednje tri. Samo još malo vremena, dragi moje dame, da iskoristite ovu priliku i ovu šansu za nešto što znate da će svaka dama da plati po fantastičnoj ceni. Posljednje tri šanse. Samo još posljednje tri šanse za sve moje dragi dame. Žuta pozlata, beli kristali, plavi centralni kristal, prsne plaćate 1607, poklon! Plus minđuše, plus poklon. Ili želite prsten, ili poklon. Tako da, drage me dame, i dalje imate tri šanse. A da vidimo što je nešto naš sledeći proizvod koji želim da vam pokažem. Biće ovo jako zanimljivo. Nešto drugačije ponuda. Roza 18-karatna pozlata. I želim da vam pokažem jedan prsten roza 18-karatna pozlata, belih kristala. Da vidim. Prsten roze pozlate belih kristala, koji izgleda kao tri prstena spojena u jednom. I da vidimo kako on to izgleda. 10.000 dinara. Hajmo mi ovo brzo da popravim. 1256. Aha, a ovo što ja imam ovde, da vidimo. Ja ću da pokušam. Minđuše, dobro. A koja je cena? Ovo je set, drage moje dame! Ovo je set! Ovo je set! Ali ja imam dva para minđušica, da li i drugi na poklon? A, da! Da, što, a koliko... Drage moje dame, koliko poklona dobijete uz ovaj proizvod, da li znate? Dva para minđušica na poklon! Ne! Ne! Tri poklona dobijete uz ovaj proizvod. Jedan, dva, tri proizvoda. Jedan, dva, tri poklona. Ali samo šest dama može da rezerviše ovaj proizvod i samo šest dama može da iskoristi ovu priliku. O, ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno. Ovo je najbolja ponuda ikada.
Ovo je najbolja šansa i ovo je mogućnost koja se ne propušta. 3+3 poklona. Samo poklona vredi da platite ovoliko. Samo zbog poklona vredi da kupite ovaj proizvod. Set gde dobijete 2 para menđušica i prst. Ovo je nešto što vidite, dragi moji dame, jedno stvarno je ogromno iznenađenje, kao da smo usred Božića i poklona i svega, ali ne. Ovo je samo naša rasprodaja. 1256. 2 para miljušica prsteni, 3 poklona. Rasprodat ćemo sve. Rasprodat ćemo sve, garantujem. Ovo je izvanredno, samo je pitanje da li nas dame gledaju. Ja bih stvarno želela da nas gledate, ukoliko se ništa ne dopada, naravno da nećete poručujete. Ali bih želela da nas gledate i da uživate u ponudama. I samo još... Samo još 2 mogućnosti za vas. I izgleda smo rasprodali, samo da vidimo da li smo rasprodali ovaj proizvod, ovaj set. Naravno! Naravno da jesmo! Naravno da jesmo! Jako ste brzo danas i to mi se dopada i sigurna sam da će se i vama dopasti ova sledeća ideja. Hajde, nastavimo dalje. Čestitam. Čestitam svim damama koje su stigle da poruče. I sada nešto što ćete vidjeti poslednji put. To je to. Poslednji put u našoj emisiji. Bela pozlata i bela ogrlica. Jako lepo, jako otmena ogrlica, otmenog dizajna. I kao što vidite, nešto što želim da vam pokažem jeste bela 18-karatna pozlata i predivan lanac. Da vidimo sada šta je nešto možemo da učinimo sa vas. 23.000 dinara previsok. Predivno nižu. 2984, jako dobra cena. Jako dobra cena i pre nego što vam pokažem poklone, jer je danas vreme i sezona poklona. Zato dobijate narukvicu, drage madame, nisam je otvarala jer je meni mali zglobi, mogu da vam pokažem ovako. Narukvica bele pozlate dolazi na poklon. Ali... Dve narukvice. Narukvice na poklon. Dve narukvice. Dve narukvice. Dve narukvice na poklon. Dve narukvice na poklon. Drage me dame, uz ovu belu 18-karatnu pozlatu iz predivan lanac i dve narukvice koje dolaze vama apsolutno na poklon. Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno nešto što izgleda fantastično. Da vidimo, da vidimo, da vidimo mi to da... Dve narukvice na poklon, drage me dame. Koliko? 3 poklona, 3 proizvoda, ja sam i zaboravila. Ja sam zaboravila na poklone, drage moje dame, ali vi imate prilike da vidite 1, 2, 3 proizvoda, 3 poklona, 2984 dinara. Ovo je super set. Ovo je definitivno super set i nešto što može biti vaše, kao vaš omiljeni proizvod, drage moje dame. I nešto što znate da možete sada da rezervišete. Kao jednu, jedinu šansu. Jedna jedina prilika, 2984. Ovo je poslednji put u našoj prodaji. Poslednji put u našoj emisiji ovakav jedan proizvod, tako da možete da uživate u njemu, nažalost, poslednji put. To je to, poslednji dama koja poruči, stići će se javi i bit će ovo jedno sigurno sam veliko iznenađenje, ovo će im se dopasti, ali bukvalno poslednji put, ostala još samo jedna jedina šansa, drage madame. Ovo je naša poslednja jedna jedina šansa, 2984 dinara, minut nam daje produkcija. Minut!
Poslednja jedna šansa, ogrlica plus dve narukvice na poklon, tri poklona iznenađenja, jedan, dva, tri proizvoda i tri poklona iznenađenja. Ovo je najbolja cena da jednostavno da se oprostite od ovog proizvoda, da više nećete imati prilike da ga vidite poslednji put u našoj emisiji. Poslednji put u našoj emisiji. Drage moje dame, ovo je fantastično. Ovo je nešto što možete da platite sada. Sada i nula. Nula. Nula je pre nego što je vreme istiglo. Ovo je bilo brzo. Ovo je bilo brzo. Čestitam svima, drage moje dame. Želim da vam pokažem sledeći proizvod koji ćete moći da vidite kao sledeći fantastičan dizajn i nešto što ćete moći da platite po fantastičnoj ceni. E, sada, da vidimo kako to kreće cena kada želim da vam pokažem jednu narukvicu. Jednostavno. I jedna jednostavna okrugla narukvica koja ima bele kristale, bele 80-karatne pozlate. I, nažalost, imamo sam pet. Nažalost, na nečiju sreću. E, da vidimo sada koje sniženje mi imamo za ovakav jedan proizvod. Koja je to cena? Jako lepa cena, drage me dame, za ovu narukvicu. Ali, vi dobijete dva poklona. A znate zašto? Jer dobijete i prste na poklonu za ovaj proizvod. Jer dobijete i prste na poklonu za ovu predivnu narukvicu, drage moje dame. Hajde vidimo prsten. 2451 dinar. Dva poklona iznenađenja. Dva poklona iznenađenja, drage moje dame, možete da iskoristite sada. Samo još malo vremena da iskoristite ovu priliku i ovu šansu. Samo pet dama može da se javi za ovaj proizvod. Dva proizvoda. I dva poklona za nedelju. Ali ukoliko vam je ova cena malo visoka, navikli ste, navikli smo vas na jako niski cenu. Wow. 1226 produkcija. 1226, da! I dva poklona i prsten dolazi vama sve. Wow, ovo je neverovatno. Ovo je savršeno. Ovo je totalna likvidacija naših proizvoda danas. Totalna likvidacija svega što vidite u našoj emisiji, jer su poslednji proizvodi bukvalno ostali na stanju i možete da ih rezervišete samo. Bukvalno. Bela pozlata, beli kristal, narukvica, prsten. Sve dobijete za samo 1226 dinara. Ali dobijete i dva poklona, dragi moji dame. Dva poklona iznenađenja. Zašto poklona iznenađenja? Hajde da ponovim ukoliko ste sad uključili. Ja želim to da vam ponovim i želim jednostavno svima da objasnim da svi znate šta na čemu se radi i šta vam mi to pružamo danas. Narukvica plus prsten. Za 1226 preslatka narukvica i dva poklona pohloni mogu biti narukvica, ogrlica, prsten, minjuša, apsolutno sve iz naše ponude, sve iz našeg asortimana ponude. Ostala je jedna posljednja šansa. Jedna posljednja prilika. Videli ste nulu toliko često u našoj emisiji, tako da nemojte da čekate i za ovaj proizvod da vidite nulu na ekranima. Bela pozlata, beli kristali. Jedna jedina šansa za vas. Bela pozlata, beli kristal. I sve ovo što vidite jeste jedna jedina šansa ostala za vas. Bela pozlata, beli kristali. Narukvica plus prsten, da vidim dame. Savršen. Savršen. Au! Rekla sam. Rasprodali sam. Rekla sam, rasprodali sam, drage me dame. Morat ću da nastavim dalje, da vidimo što je sledeći proizvod. E, sada, idemo na jedan fantastičan proizvod, na jedne jako lepe alke. I se nadam da ću moći ovako da ih pokažem, da je želim da vam pokažem koliko su elegantni i kako to one izgledaju, jer je model zastrašujuće dobar.
izvinjavam se što moram ovako da vam pokažem, ali jednostavno želim da vidite te detalje i kako to one izgledaju. Pogledajte ovo. Prelep model. Prelep model. Da. Bele predivne minđuše, beli kristala. Beli kristali, bela 18-karatna pozlata. I, dragi moje dame, da vidimo koje je to sniženje za ovaj minđuš. 841. Jako dobro. Jako dobro. Ali, hajde da vidimo sledeće, dragi moje dame. Ops, ne. Minđušice koje žele da dođu u vama. Da vidimo ovo. Jedan, hvala, evo kameraman mi je pomogao. Samo moram da ih otvorim sa zadnje strane da bi mogla da vam pokažem lepo kako izgleda taj model. Ovako. Ovo je poklon produkcija. Poklon za 841 dinar. Poslednjih 7 imamo na stanju. 841. 6 mogućnosti za vas. Šest mogućnosti za sve dame koje žele dva para minđušica. I, dragi moje dame, nešto što znate, da ćete moći uvek da nosite, da uvek izgleda fantastično. I rasprodali smo proizvod. Rasprodali smo. Ovo je bilo jako brzo. O, ja se izvinjam, meni je jako žao kad rasprodam ovako brzo, ali jednostavno tako je. Morate biti dovoljno brzi. To je to. Da vidimo šta se to ovde nalazi. Ovo će biti zanimljivo za sve maze i mačkice koje žele da izgledaju jako lepo. I naravno jako puno kristala imate na jednoj ogrlici. Odnosno, ovo su dve spojene ogrlice. I naravno, dragi moje dame, tri mogućnosti za vas da vidimo koje će to dama. Tri mogućnosti za sve moje dragi dame. 25.000 dinara. 8.200, jako lepo, dragi moje dame, 8.200, ali rasprodaje, hajde idemo još niže i poklon koji vam nudimo. 3.108, ali i poklon dolazi vama i imat ćete mogućnost izbora, možete da izaberete i narukvicu ukoliko želite. Sada, narukvicu ukoliko želite istog dizajna za 1941 dinar, za 1000 dinara manje. Za 1000 dinara manje plaćate narukvicu. 1900, ali naravno i uz narukvicu ide poklon. I jedan poklon iznenađenja ide u svaki proizvod. Žuto 18-karatna pozlata, beli kristali, ogrlica koja je cela, ispunjena kristalima. I narukvica i ogrlica, 3108 dinara plaćate ogrlicu i sve nosi poklone sa sobom, dragi moje dame. Nešto što znate da može da nešto može da izgleda jako elegantno, jako lepo. Nešto ćete moći da priuštite sebi, da znate da plaćate fantastičnu cenu. 3108 dinara plaćate ovu ogromnu ogrlicu i fantastičnu narukvicu. 1944 narukvicu, koliko želite, plus poklon iznenađenja. Jedna jedina šansa za vas. Jedna jedina šansa za sve moje drage dame koje žele da rezervišu ovaj proizvod. Jedna jedina šansa, žuta pozlata, beli kristali, ogrlica ili narukvica. Nemojte da rizikujete ovaj proizvod koji može definitivno biti vaši, koji definitivno možete da rezervišete sada. Da vidimo da li će moje dame biti dovoljno brzi, da li će stići da se jave za ovaj predivan model ogrlice plus narukvica. Ukoliko želite i uzmite, dobijete poklon, svaki proizvod dobijete poklon iznenađenja. Imamo još
još samo malo vremena, ja želim ovo jedno da ostavim na Sanju, jer ja moram da nastavim dalje, Da vidimo šta je nešto naš sledeći proizvod. Wow. Tanzanit dizajn. Bela 18-karatna posuda. Beli plavi kristali. Dizajn Tanzanita. I, dragi moje dame, predivna plava boja kristala. Pet! Samo pet. Wow. Ali... dobijate poklon, drage moje dame, u svaki proizvod po ovoj ceni i dobijate svaki proizvod, u svaki proizvod poklon za 1000 dinara dobijate ovaj ogroman prsten. Ali, ukoliko želite, možete da izaberete okrugli kristal ili ovaj ovalni. Vi birate ljubičaste boje kristala u pitanju, dizajn Tanzanita. Crna boja kristala koja ga okružuje i bela boja kristala. Sada je ovo više umetnost. Tanzanit design i predivna boja kristala za samo 1015 dinara, ali ne puno dama, samo pet. Samo četiri dame, da vidimo koja će to dama biti, koja će dama stići da se javi za ovakav proizvod. Ostale su poslednje tri. Poslednje tri mogućnosti za vas, drage madame, da vidimo da li ćete stići da se javite za ovaj proizvod. I nešto što znate da se svaka dama može da rezerviše sebi. Au, rasprodali smo ne taj. Ovaj smo rasprodali, ostaje još samo jedan. Morate biti brzi, ovo je jednostavno nešto što možete da rezervišete sada. Predivan prsten i naravno, kao što vidite, i uz njega dobijete poklon. Rasprodali smo i ovaj, dragi madame, dobijete prsten i uz ovaj, dobijete poklon i uz ovaj prsten. Rasprodali smo, ne zovite. Eto, nisam očekivala da ću to reći, ali to je ono što znate da se dešava, da u našoj emisiji da brzo rasprodate neki proizvod, tako da želim sada da vam pokažem da će sledeći. Masivan privesak i lančić, ali Swarovski kristal. Pogledajte ovo, dragi moje dame. Roze pozlata sa Swarovski kristalom. Ogromno. Da vidimo koja je cena. 10.831. Hajmo odmah drugi. Hajmo, sniženje 5.416 dinara. Ovo je za Swarovski kristal, već realna cena, drage madame, ali uz to dobijete minđuše na poklon, drage madame. Minđuše koje dolaze na poklon uz ovaj predivan privezak i lančić i takođe dobijete jedan predivan Swarovski kristal. Swarovski kristal minđuše koje dolaze vama i koje ćete moći da rezervišete sebi. Minđuše dolaze apsolutno na poklon za ovaj ogroman kristal. Nešto što pristaje ovom setu i pogledajte ovo, nešto što vama ne naplaćujemo. Nešto ćete moći sada da priuštite sebi jer dobijete proizvod koji izgleda fantastično, ali ono što je najbitnije, drage moje dame, koliko poklona produkcija imamo? I poklon i minđuše na poklon, što znači da dobijete dva poklona od nas, dragi moje. Dva poklona dolaze svim mojim dragim damama, ovo je fantastično. I nešto što vidite, su postale tri mogućnosti za vas, tri šanse za predivnu šampanj boju kristala i za roza 18-karatnu pozlatu šampanj boju kristala. Posljednja šansa, 5400.
5400, drage madame, 16 dinara. Vi plaćate privezak, mi vam dajemo i minđešice. Ovo je Swarovski, normalno je da je cena nešto veća. Ovo je Swarovski kristal, ovo je nešto što možete da izdvojite samo danas za 5416 dinara. Minđeše dolaze svakako na poklon uz ovu roze, pozlatu i uz belu boju kristala. I samo još jedna jedina šansa. Minđeše svakako dolaze na poklon uz ovaj set. I poslednja jedna šansa, jedna poslednja dama, da vidimo koja će se nama brzo da reaguje, brzo da se mi da se javi. Minđeše dolaze svakako na poklon uz ovaj predivan dizajn, fantastičan set. Jedna šansa je ostala za vas. Poklon iznenađenja dolaze svima i dalje imate jednu šansu, a ja želim da pokažem sledeći proizvod, da vidimo sada šta je ono što izgleda jako lepo. Privezak i lončić, bela 18 karatna pozlata, crvenog kristala. E sada, da vidimo, drage moje dame, kako to izgleda kada imamo ovu crvenu boju kristala na beloj... Ne, ovo ću vam pokazati na ruci, ne vidi se lepo koja je boja kristala, ne možete lepo da ocenite. 19.000 dinara, previsoka cena, da, znam, ali... Naša je 2.424 dinara, ali dobijate dva poklona. A znate zašto? Zato što dobijate još jedan privezak, da! Još jedan privezak, dve kutije, što znači, što vam govori, dragi moje dame, da dobijate još jedan privezak. Izvinjavam se samo da pokažem na mojoj ruci. Bela, 18-karatna pozlata. I predivan crveni kristal. Ali, uz to vi dobijate fenomenalnu žutu pozlatu i ljubičast kristal. Ovo je već jako dobro. Plus dva poklona iznenađenja, 4 proizvoda plus 2, 6 proizvoda dobijate od nas za 2424 dinara. 2424 dinara. I naravno imamo 14 mogućnosti za vas. Najbolje ostavljamo za sam kraj emisije, drage moje dame. Žuto su kara za pozlata plus bela, jedan od zadnjih proizvoda. Približavamo se kraju emisije. Tako, dragi moje dame, za ovu belo su kara za pozlata plavi kristal plus ljubičas kristal. I najbolje proizvode, kao što ih čuli smo, za sam kraj emisije. 2624 dinara. Sve što vidite na mojoj ruci, dva priveska, dva lančića, dva priveska, dva lančića, 4 proizvoda plus dva poklona iznenađenja. 5 mogućnosti za vas. Samo još 5 šansi. 5 mogućnosti. 5 mogućnosti za vas, 2424 dinara. 2424 za sve. 5 mogućnosti za vas. Dragi moje dame, belo su mesto karatna pozlata, žuto su mesto karatna pozlata, sve dolazi vama. Dva lančića, dva priveska i dva poklona, 6 proizvoda dolaze vama za 2424 dinara. Za sve što vidite na mojoj ruci, apsolutno sve. 1 plus 1 privezak na poklon, plus 2 poklona iznenađenja za 2424 dinara. Jedna jedina šansa. Tako da nemojte da propustite ovu savršenu priliku. Samo još malo vremena za ovaj proizvod. Imate za ovaj fantastičan dizajn. Samo još malo vremena, dragi madame. Samo još jedna jedina šansa. Jedna prilika. Samo još jedna jedina prilika, drage moje dame, jedna šansa. Ja želim da čestitam svima 2424 dinara. Svi plaćate, ja ostavljam ovaj jedan za vas. A sada, da vidimo šta je ono što je naš šta je ovo? Prelep, ogroman prsten, ogroman centralni kristal. Wow! Šta je ovo? Drage moje dame, ljubiću se boja kristala na žutoj pozlati. Au! Ali, ja imam za vas mogućnost izbora. Da li želite taj? Da li želite žutu pozlatu centralni kristal? Da li želite... Aha, ovo je roze ili žute. Mogućnosti.
Da li želite da vidite najbolju cenu? Idemo odmah direktno na finalnu cenu. Minimalna cena, dragi moje dame, za bilo koji. Ali, dobijete i poklon, da? Da! Evo, produkcija kaže i poklon dolazi vama, dragi moje dame, po minimalnoj ceni. Poklon koji dolazi vama, poklon iznenađenja koji dolazi svim mojim dragim damama koje mogu da rezervišu ovaj. Tri prstena, dragi moje dame, bilo koji da vam se dopada. 15 mogućnosti za vas, 800 dinara. Žuta ili roza 18 karatna pozlata, isti prsten ili ovaj ogroman. O, najbolja ponuda ikada, drage moje dame, žuta, roze pozlata ili ovaj ogroman ljubičas kristal. Ja znam šta ćete izabrati. Sigurna. Ljubičasta boja kristala. Ljubičasta boja kristala, fantastičan prsten. 7 mogućnosti za vas. Roze, žuta pozlata, dragi moje dame. Najbolja ponuda ikada. 4 mogućnosti za vas, dragi moje dame. 4 šanse za samo 800 dinara. Žuta plus roza 18 karatna pozlata plus ljubičasti kristale, apsolutno sve što vidite na mojoj ruci dolazi vama, apsolutno sve. Najbolja ponuda ikada, najbolja solucija koja se izdvaja danas u našoj emisiji kao jedan fantastičan dizajn i fantastičan model. Rasprodali smo. E, rekla sam, znala sam da će ljubičasti biti favorit. Rasprodali smo, ne gledajte više njega. Roze ili žuta pozlata za 800 dinara je ostalo na stanju. I samo još 2 mogućnosti za vas. Dve mogućnosti. Žuta pozlata ili roze. 800 dinara, drago mi da me 2 šanse za vas. Jedna jedina šansa za vas. Jedna jedina šansa. Prsten, dragi moje dame, koje možete da rezervišete sada, roza 18 karatne pozlate ili žuto 18 karatne pozlate, najbolje ponuda ikada, ali imam još jednu najbolju ponudu ikada. Ajde, sačekajte samo još jednu i završavamo emisiju. Hajde idemo. Hajde idemo kako to izgleda kada imam crveni kristal za vas na roza 18 karatne pozlate. Ovo je jako dobro. Au, kakav prsten. Hurem prsten, dragi moje dame, nešto što je iz naše Sulejman kolekcije. Hurem predivan prsten, ogroman prsten, ali hajde vidimo brzo cenu. 1445 dinara. Ali dobijate ne jedan, već 2 poklona. A znate zašto, dragi moje dame, jer dobijate i miđušte na poklon, 2 poklona, 2 proizvoda dolaze vama. Pogledajte sada. Minđuše, srce kristala, žuto 18 karatne pozlate, dolaze kao set uz ovaj prst. Minđuše na poklon i 2 poklona iznenađenja, finalni proizvod za danas i samo par minuta do kraja naše emisije. Pogledajte kako ovo izgleda za 1445 dinara, predivan prsten, roza 18 karatne pozlate, crvenog kristala i 2 poklona iznenađenja. Minđuše dolaze svima na poklon i 2 poklona iznenađenja koje dolaze mojim dragim damama. 5 mogućnosti za vas, 5 šansi, imam još malo vremena do kraja naše emisije, još samo nekoliko, bukvalno nekoliko minuta kada možete da priuštite sebi ovu fantastičnu cenu i ovu fenomenalnu mogućnost za koju izdajemo najbolju moguću cenu i najbolju mogućnost izbora. Tako, dragi moje dame, 1445 dinara. Roze boja kristala, roze pozlata, dragi moje dame, i kao što vidite, crveni, tamno crveni kristal koji dolazi mojim dragim damama, tako da imat ćete vremena da se javite istog momenta kada znate da će izgledati fantastično. Tako da možete da uživate u tome i znate da ćete platiti po fantastičnoj ceni roze pozlata i predivan crveni kristal. Dragi moje dame, roze 18 karatne pozlate, prsten plus minđuše plus još 2 poklona za vas.
Još dva poklona za vas i dve poslednje šanse. Drage moje dame, ovo je neverovatno. Ovo je jako dobro, ovo je jako povoljno. Ostale su poslednje dve šanse, poslednje dve prilike za vas. Vidimo koja će to dama biti i koja će stići da se javi za ovakav jedan proizvod za predivnu mogućnost i predivnu soluciju koju izdvajamo samo za vas i koju možete da se javite, za koju možete da iskoristite najbolju moguću cenu. Ali, jedna poslednja šansa. Da li imamo još jedan proizvod ili ne? I samo još jedna šansa za vas. Ali, izgleda smo rasprodali ovaj proizvod. Rasprodali smo. Rasprodali smo ovaj proizvod. Mi, dragi moji, da mi smo ovaj proizvod rasprodali, izvinjavam se. Ali ovo smo rasprodali, ne možete više da poručujete. Nula. Rasprodali smo proizvod. I, dragi moje dame, i nula. Rasprodali smo. Rasprodali smo ovaj proizvod. 1445 dinara, stvarno dobra ponuda. Ali, nažalost, dragi moje dame, neću više, nemam više šta da vam pokažem, odnosno nećemo imati vremena da vam pokažemo, jer bukvalno imam par sekundi do kraja naše emisije. Ja sam uživala danas. Nadam se da ste i uživali. Imali smo stvarno fantastične mogućnosti izbora, fenomenalne proizvode za koje znam da ćete moći da se odlučite i u sutrašnjoj emisiji. Isto mesto, isto vreme. Ja sam uživala. Vidimo se sutra, dragi moje žene, lep dan. Doviđenje.